jel ti na bilo koji način to Survivor iskustvo pomoglo na kraju u tvojoj komičarskoj karijeri? Pa jeste, to ti kažem, što sam spoznao sebe, jer u stand-up komediji je dosta bitno da poznaš sebe. Ne mislim na to, nego mislim u kontekstu kao ono stvaranja nekakvih nekakvog socijalnog kapitala, znaš, ljudi, pa jeste, odnosa. Da, tu sam ja predstavljen kao neko ko je duhovit, ko se zeza, ko je raspoložen, znaš. Tu sam ja napravio već neki lik Srđana Dinčića, nisam napravio, mislim, to sam ja, stvarno. Da. I pomoglo mi u tom smislu što Ivanović vodio Povratak u civilizaciju, to je bila emisija petkom, koja kad ispadneš, onda ideš u tu emisiju kao talk show neki. Aha, to je bilo dosta gledano. Tu si se upoznao sa Ivanovićem. Da, to je bilo dosta gledano i onda njemu televizija, kad se završio Survivor, predložila da on tu neku svoju emisiju osmisli, kao kad se već gleda i dobro je prihvaćeno od publike, da počne on nešto da radi svoje. I onda on mene zvao i kao imam plan da radim neki kao talk show, da li bi ti radio sa mnom, rekao bi... Tako je počelo. Da. I onda smo počeli Bane Ričević, Dule Bulić, Ivanović i ja smo napisali pilot epizodu. Pozdrav za celu ekipu. Pozdrav za celu ekipu, sem Ričevića. Koga jebe. Da, da. I onda smo počeli da radimo. I mislim, sve ovo ostalo je posle ljudima manje više poznato, ali posebno me zanima posle tema, doći ćemo do nje, razlika u pisanju humora za TV i za ono stand-up je ono ogromna, znaš, ogromna. I nastupanje pred kamerama i nastupanje pred živom. I razlika pisanja za drugog i za sebe je... Da, to je. Neverovatno. Iako ja ne pravim nikad, znači ja kad pišem za emisiju, ja milion puta mi se desi da smislim dobru foru i da kažem što ovo nisam sebi napisao. Iako mogu ja to da odvojim i da pošaljem smeće Ivanoviću, nikad nisam to uradio Ivanoviću. Nekako, znaš, aj to sam smislio za to i oplačem i pošaljem. Da. Ima tih nekih fora koje imaju neki zajednički sadržalac i za televiziju i za stand-up. Ima gomilo nekih fora koje sam ja napisao za njega. Njemu se nije svidelo. I onda mi to ostalo tu negde u nekim fajlovima, onda sam ja to malo prepravio i prilagodio za svoj nastup. Ima boga mi, jedno 20-ak fora koje sam koristio u stand-upu, tako da se njemu nije svidelo, pogrešio silno. Naprimer, čovjek drvo fora, ubio sam ga s tim. Rekao, daj čovjek drvo je dobra fora, daj ubacite meni, ma de ću pričam o čovjeku drvo je tu emisiji, rekao, daj umro čovjek drvo, dobra je fora, nije hteo. I onda sam ja ubacio ceo taj bit. I onda sedeli smo u kancelariji, čitali smo fori, onda sam izbacivo foru za forom o čovjeku drvetu. I onda rekao, molim te, prestani čovjek u drvetu, neću ga ubaciti u emisiju. Rekao, je već, prestani samo i dan danas nam je čovjek drvo sinonim za foru koja neće ući nikad. Da. Ali u mom stand-upu taj bit prolazi ovako. Da. Što znači da se zajebo, gospodin Ivanović. E sad, koja je razlika između bitova u stand-upu pred uživo publikom i onoga što mi zapravo vidimo i kada gledaš recimo kada nastupaš u okviru talk showa na TV-u. Da, da, da. Znači recimo ono što sam primetio da ljudi ne kapiraju baš najbolje, rekao i ono kad vidite i Louis C.K.-a i ono sve one stand up specijale koje vidite, koliko god da vas oduševe, raznesu, da su vam legendarni, kultni, treba da imate u vidu da to i dalje 30% onoga da, šta je uživo. Jeste, sigurno. Koliko god je dobro snimljeno i urađeno da, i da su smeh i publika uklopljeni dobro u format, ti nisi tamo uživo. Tako, i to je nebo i zemlja. Ne može da se prenese, nema šanse energija. Televizijski ne može. Energija sa klubskog stand-up, ajde, i pozorišnog, teatarskog, ne može da se prenese na kamerom. Znaš, ta energija, ta, kako se zove... Razmena energije, sad sam počeo da pričam kao da pevam u Nevernim bebama, znači, ali oni non stop razmenjuju neke energije sa ozbiljnim carevima. Uvijek je neka energija u pitanju. Interakcija sa publikom, te neke stvari koje se ne vide i koje često na televiziji moraju da se izbace, su najbolje stvari u klubskom stand-upu. To zašto nema mesta u televizijskom, to su vrlo često najzanimljivije i to je ono što čini klubski stand-up. To je ono što ja volim u klubskom stand-upu. Da. Znaš, ja vidim, ja kad nastupam pred ljudima, ja vidim svakog od njih, ja volim da prokomentarišem ako mi neko nešto dobaci, da obratim pažnju na kako se neko odnosi prema tome što ja pričam. Znaš, vrlo često mi neko ili drema ili nešto ima on da kaže nekom što sedi za stolom. Znaš, te neka gomila stvari koje nemaju te četvrti zid da ti vidiš publiku i da komuniciraš s njima je čar stand-upa, to je sve. A na televiziji za to baš i nema mesta, ti imaš neki program, imaš. Ako još jednom udarim ovaj mikrofon, ode sve. Samo polako. Ode sve. Imaš nešto uigrano i to da se snimi, da bude upeglano, lepo, a ta neupeglanost je čar stand-up. Između ostalog, prosto da ljudima nekako dočaramo,
pardon, dakle, da ljudima dočaramo nekako čak i prostor u zavisnosti od toga kakav je, menja odnos prema stand-upu. Malo pre si pomenuo recimo pozorište i klub. Znaš, ja se sjećam ono, kad smo mi radili zajedno kao svog iskustva, moje prvo iskustvo je bilo pozorišno, posle klub došao, opalio mi šamarčinu. Nebo i zemlja. Nebo i zemlja. Na pozorištu imaš negde tu scenu, pa onda ljudi plate kartu, pa nema tu šankova, niko ne pije, ne puši, nema, znači, oni svi sede i očekuju. Maksimalno su koncentrisani na to šta ti radiš. Tako je, a onda postoji ogroman prazan prostor među bine i to prvog reda publike, ti zapravo njima ni ne vidiš skoro face. Da. I postoji ta distanca koja ti je kao nekakav zaštitni zid, kako god to čudno zvučalo. Ti bukvalno sede tu u krilu. A u klubu, bato, vidiš im šminku koja se razliva na licu. Ono, ja sam nedobro, pričao sam sa Milicom o tome, ja više volim klub. Da, ja više volim tu energiju u klubu, jeste malo teže. I znači, kad imaš u teatru, obično imaš više ljudi nego što imaš u klubu. Sad zavisi naravno od kluba, ali ako poredimo Ben Akibu i Vuk, ti imaš u Vuku recimo 500-600 ljudi, u Akibi je 120-ak. I kad je puno. Ljudi vuku jedni druge smehom, znaš, mnogo je lakše zasmijati kad je mnogo ljudi. Kad zasmeješ 60-70 ljudi u pozorištu od 500, dobiješ lančanu reakciju. Lančanu reakciju, a ovde u klubu moraš da giljaš, prijatelju, ali kad je dobra energija, kad je publika, opet energija. Da. Kad je publika raspoložena u klubu, kad se desi taj neki spoj, onda je 50 puta jače nego da, onda je ono, otpada malter sa zidova. Tako je. Da, još su svi pijeni, dobrano. Da, a rekao sam, što više publike, to lakše, to ne mora da bude obavezno. Nastupao sam jednom na Smederevskoj jeseni, kao predgrupa Kerberu. To ne može bude dobro nikako. To nije dobra ideja. Prvo Đurđevi stupovi, onda ja, pa Kerber. Došlo 5000 ljudi na trg da sluša Kerber, izlazim ja. Hej, hej, hej! Bukvalno bilo 5 ljudi, nekih od toga, ovi ljudi iz tehničke ove podrške i što će da počiste posle toga. Ja rekao, mene niko sluša, neki brat viče, ja te slušam, ba to, samo cepa. I rekao, druže, i ja, koncentrišeš se na njega, ispričaš njemu i... Da. Ja, jedino je Perišić imao jače iskustvo. Neko je smislio da ga angažuje, mislim da je bio mikser festival ili tako nešto, deca loših muzičara i onda fantastična ideja posle njih, Perišić. Ljudi, deca loših muzičara završili nastup, gomila pijana, viče, oće bis i umjesto bisa deca loših muzičara izlazi Perišić. Sa svojim pametnim formama koje niko ne razume. Ne. Zviždali, gađali gacetonom. Znaš, stvarno? Pa nije mogu čovjek da održi nastup, popizdeo i on i okrenuo se i otišao. Ne možeš, ti znaš kad ljudi posle koncerta traže koncerta, ne da im neko priča fore. To je do organizatora, to ljudi moraju da znaju da stand-up uglavnom nije dobra ideja ako iznenađenje. Nikad niko nije dobro nekog iznenadio stand-upom, znaš. To je kod da ideš od vrata do vrata, pokucaš i kao, ste spremni za par forica, ja nešto da vam ispričam. Ljudi moraju da dođu na stand-up komediju da ih ne iznenađuješ. Namenski, da. Sa mnom i Perišićem, razumeš. Da, jebote. Haos, čovječ. Moraš baš namenski, jer onda tu smo prešli taj neka dva stepenika gde ljudi žele da slušaju šta mi imamo da kenjamo. Mm. A ne da budemo posle, pre Kerbera i posle deca loših muzičara.